Začitao si se ponovo. Jesam, znaš da pravim zazubice prijateljima koji me pitaju svi gde da nabave nečistu krv. Scenariju nečiste krvi, jer kažu to je original koji je pravio Voja Nanović. I kažu šteta što ne možemo da odgledamo sve epizode odjednom. Bila je promocija u našem RTS klubu. Tako je, 15. decembra je promovisana knjiga. To je tamo kod Radio Beograda, ne u Takovskoj. Da ne promašite. Tako je. I zaista nas je nekako nečista krv i vratila Boris Stanković, ali i prikovala za televizor i veliko je zadovoljstvo što nastavljamo i u ovoj šarenici da pričamo sa dobrim delom ekipe. Danas sa nama Milica Gojković i Sonja Kolačarić. Devojke, dobar dan, dobrodošle. Sa nekima smo u seriji završili, neki su se tek pojavili prethodnog vikenda. Milice, ono što je negde prvi utisak, pričat ćemo naravno i o Anđi i o tvojoj ulozi, je da je u stvari cijela jedna generacija mladih glumaca više nego briljirala u ovom podvigu. Je li to i vaš utisak? Apsolutno jeste. Imala sam taj utisak zapravo i za vreme snimanja i bilo mi nekako drago i važno sa druge strane što ćete zapravo gledati ljude koje nemate često prilike da vidite na televiziji i što su tako važne i velike uloge dodeljene upravo nekoj mlađoj generaciji. I nema sporednih, jel da? Svako ima svoj pun krug uloge. Tako je to kod Bore Stanković. Da, jeste, apsolutno. I onda ste vi kao mladi ostavili nastavak serije mladim glumcima da se pokažu šta znaju. Je li tako, Sonja? Jeste. Ti si se pojavila već u jednoj epizodi, je li tako? Jeste, u četvrtoj, da. To je sad, mogu kažem, druga epoha ili u stvari... Pa to jeste neka druga epoha, to je 19 godina kasnije. Mi smo, naslednici tih likova koje smo gledali u prve 3 epizode i nadamo se da smo dostojni naslednici jer smo mi jako ponosni na te prve 3 epizode. Mislimo da su mladi glumci to fantastično uradili sve skupa sa čitavom ekipom. I sada od ove četvrte je onako jedan malo radikalan rez u odnosu na te likove na koje smo navikli, ali od sada ćemo da gledamo sad to jedno novo poglavlje kako se ti neki stari likovi koji su malo porasli i neki novi će se još pojavljivati, pa sad idemo dalje u tu veliku porodičnu sagu. I bit će jako uzbudljivo. Biće uzbudljivo. Jako uzbudljivo. Redakcijski, vidite kako pomenite uzbudljivo, tako naša lampa se nakrivi. Nemojte mnogo uzbuđenja, pašće nam lampa. Redakcijski insajder kaže, njena uloga starije Stojne, rođena bez šansi. Pitaj obavezno to. Je li stvarno Stojna rođena bez šansi? Pa rođena je na neki način bez šanse. Pogotovo u to vreme u kom nije bilo praktično moguće da ona napravi bilo kakav korak. Pogotovo i ne samo to kakva je njena bila pozicija, nego kakva je njena unutrašnja pozicija koja je nekako genealoški i tradicionalno uspostavilo kod nje jedno strašno osjećanje krivice koja zapravo nije bila ni potrebna u toj meri. I ona zbog lične krivice jednostavno ne može da se pomeri i smatra da je zaslužila to mesto kom pripada. I to je nešto što je nekada bilo onako dosta dramatično i nešto što pokušavamo u novije vreme, u ovom 21. veku nekako da izbegnemo i da prosto takve stvari, ukoliko postoji žrtva nasilja porodičnog, a postoji ih puno, da nekako probamo bar da radimo na unutrašnjem ohrabrivanju takvih ličnosti da mogu da imaju šansu i da naprave iskorak iz te užasne pozicije u kojoj neko ko bi trebalo da te štiti zapravo te maltretuje. Zlostavlja, da. Milice, kaže Sonja, Stojna je rođena bez šansi, nisu baš ni Anđine šanse bile neke i nije bilo prijatno. Onako sa puno jeze i nekog osjećaja, pa i tuge smo gledali tvoj lik. Anđa je, samo da evo podsjetimo. Evo vidiš, lampa, kažem ti, puno uzbuđenja. Da samo podsjetimo gledaoce na Anđin lik i kako je sve to, kako si sve to ti iznala? Pa, mislim, ja apsolutno moram da se složim sa Sonjom. Mnoge žene u to vreme nisu imale neke šanse. Ali sa druge strane ja nekako nisam mogla samo da posmatram taj odlazak njen u manastir kao neku strašnu, tužnu i neku konačnu stvar. Mislim da prosto čovjek mora unutar sebe da pronađe i neku utehu. A s obzirom na to da je Bora tako veliki pisac i da se bavio zapravo stvarima koje će nama uvek biti bliske ljudima, mislim da je ona podnela jednu veliku žrtvu za svoju decu i za budućnost nekako svoje dece i taj čin nekako posmatram i kao neku svetlu tačku. Mislim da je njen odlazak ujedno
i veličanstven koliko god da ona strada. Mislim da je nekako to i jedna vrsta utehe. Opet redakcijski centar kaže, pite Milicu sledeće. Zašto u našim velikim serijama uvijek igra uloge koje publika zavoli za sekund, I onda a nam onda ode. vrlo brzo nestani scenarij i tragično završi? Dragi reditelji, Milici od sada dajete uloge kroz celu seriju, da gledamo svih 10, 12, 15 epizoda. Nije sudbina. Odgovor na to pitanje ne znam. Drago mi je ako se ljudi vezuju za uloge koje igram. A eto, ja priželjkujem takođe to što ste sada... Govorim Senkama na Balkanu, gde si igrala Maru, gde smo isto... Pa Brzo ste izgubili iz kadra. Ljudi, vezuju zato što su te sudbine svima nama bliske. Jel? Mi ih zapravo živimo. Nije važno kom vremenu pripadaju ti likovi. Likovi, da. Mislim, to su stvarno ljudi pored nas iz naših ulica, to su naši poznanici, nažalost, jer sam do sada igrala neke Baš takve teške neke, da. Ljude, ali mislim, bliski su, mislim, iz tog razloga. Sonja, ali zato blizak i Bora Stanković svima nama, pa i nekim novim generacijama koje se možda pre školske lektire sada kroz seriju susreću sa nekim likovima i tim pričama o nemogućim, neuzvraćenim ljubavima i onima koji su upravo to rođeni bez šanse. Da. Pa ja prosto mislim da je Bora Stanković blizak jer je on briljantan, izuzetan pisac. I neko ko je genijalan pisac će uvek uspjeti da dodirne neku tačku kod čitaoca ili kod, u ovom slučaju, publike koja će omogućiti gledaocu da doživi katarzu. Tako da u tom smislu on je uspevao da pronikne u neku psihologiju lika, ličnosti ljudi. U svoje vreme je poznavao svoj narod i način na koji oni funkcionišu i žive. Mislim da je takođe i savremen, pošto je jednostavno genijalan, tako da nije bilo, čini mi se, moguće da se ljudi ne poistovete sa takvim likovima. I ja prosto, nadam se da ćemo u buduće više takvog igranog programa moći da vidimo i na nacionalnim i na drugim frekvencijama, jer imamo stvarno fantastičan materijal za to. Tvoj citat koji si rekla da ti je jedan od njih iz serije Efendi Mita, šta kaže? Efendi Mita ili Hadži Trifun? Hadži Trifun, izvini. Ono što smo već usta da imaš jezik da nemaš. Ne, hteo si da pitaš još nešto. Pa moram da primetim. Da li to samo kod Bore Stankovića ili po podeli uloga sve žene su lepe. I sve žene onako su, što smo rekli, svaka kao da ima glavnu ulogu. Kao da nije sporedna, a opet je kažem, opšte mesto da serija treba da ukaže da se žene izbore za svoja prava. Ali sve žene jesu lepe. Pa jesu, kažem. I svi muškarci su lepi. O, hvala. Kako vam je bilo u kostimima? Za sve muškarci. Jel su li dočarali još više tu? Fantastično. Marina Medenica je uradila divne kostime. Evo, spomenjali ste ovu knjigu. Tamo je takođe u tom klubu RTS-a postoji i dalje aktivna izložba i ljudi mogu da vide uživo i da možda čak i dodirnu. Do 15. januara da kažemo da je njena izložba Marininih kostima. Tako da to je stvarno jedan veliki, značajan plus. Mislim, Marina Medenica je prosto izuzetan kostimograf i sve što radi. Ovo je prosto imala veliku širinu i mogućnost da onako se razmaše i to je uradila vrhunski. Tako izgleda, da. Devojke, mnogo vam hvala. Hvala puno. Hvala vam. Gledamo vas. Tako je. Neki gledamo, neki ne gledamo. Neke više ne. A u susret večerašnjoj epizodi da pogledamo svi zajedno jedan insert. Sg. Sofke. Sve nešto u poslednje vreme sanjam kako me neki muški grli. Lice mu ne vidim. A znam da je lep i jak. Pa me tako steže. Stiska. Snaga mi puca. Ja znam da treba da se branim. Ali ne mogu. Toliko mi toplo. Slatko, slatko. Kad se probudim, a ja gola voda, ruku ne mogu da pomerim. Meni isto. Kad bi me neki zagrlio, čini mi se da bi obamrla. Ja ne bi mogla ni da se branim. I to ne od strana, nego od zagrljaja samo.